Dragi naši, dobrodošli u našem video. Eto, kao što svi prezentiraju temu i kupujte kao milioner, nisam u prvim momentima to vjerovao, ali morali smo preći zato što je Akadabra otišla u stečaj. Naravno, ja sam bio njihov dugi niz godina korisnik i supruga je nekad trebala nešto naručivati, svašta nešto. Bila je dobra što je imala sve u jednom, cijeli web shop na jednom mjestu, od DM-a, od Bipe, od elektronike, od svega. Međutim, eto, otišla je i mi smo isprobali nešto malo, kažu, bolje, a mi ćemo to bolje sada i otvori da mi to sve vidimo. Da mi vidimo, tako je što je. Vrećica je super, malo sam i ja da svrtnjem pri pojedinu, ali dobro. Sad ćemo mi to sve kupiti. Oho. Kupili smo jedne Bluetooth slušalice. Dobro, Ivane, mir, ajde. Evo, kaže sa LED postajom, pa ćemo mi to vidjeti kako to radi. To smo kupili jedne. Onda sam ja sebi kupio novčanik. Moj je stari već. Isuse Bože, ne pitajte. Ivan mi ga je zakrajčio, ali sin mi je pomora. Kupili smo jedan USB kabel sa C izlazom, znači za mobitele, za nešto, ovo je željezarija prava. Kupili smo jedan taj kabel. Kupili smo jednu, ja se ispričavam, jednu memoriju od 1 terabajta. Pa ćemo vidjeti kako to bude išlo, čak i dobro izgleda. Nema onog dodatka, bože moj, ni ne treba, ja ih imam svugdje doma. Kupili smo jedan pribor, ženski pribor, visuškarice, svašta nešto, od onih brusilica noktiju, od svačega nečega. Evo, uzeo sam dvije stvari, nisam nikad to koristio, nikad, baš nikada. To vam je za čišćenje mobitela, kao što ima Hrvatska. Uzeo sam jedan set koji je za čišćenje mobitela i toga, to ćemo isprobati. Eto, dragi moji... Ivane, pa šta je s to? Evo ga, na, evo. Evo, na, Ivane. Oče, mi stoji gotovo. Evo, jesi žedni. Ljudi dragi, morat ćemo zatvoriti video jer... Ivane, kaj je bilo? Pa evo. Evo ti. Na, evo, igraj se. Evo, igraj se. Mene jedino kaj zanima u ovom setu, da vidim da li fakat te slušalice rade. Jedino kaj me zanima ove slušalice, da li one rade, jer... Ne znam kaj bi čovjek čekao, ali dobro. Idemo mi to ipak isprobati. Znači, evo da vidite, kutija, lijepo složeno, uredno. Znači, normalno zapakirano, USB kabla kao prisutno. Ja ću otpakirati bazu. Aha, to je kraj, pravno. Evo ga. Aha, to su ovako vani, znači. Ivane, nemoj, molim te! Pusti ga, Boga, pusti ga.
Aha, dobro sam udjelim da se... Dobro što se živo strpa usta. A dobro, gle, pa djete... Pa dobro, ali... Sad kupio nove, nove stvari da... Pa dobro, to je kutija. Dobro, pa ću znači prilike put koja ide. Malo se mučim s ovim dijelom, ali dobro. Nakar vidim da ona rade, čekaj da ja sam te vidim kako ti ide. Čekaj se. Čekaj, sam polako se. Moraš vidjet. Znači to... Čekaj, trebalo bi da si raditi vidjeti gdje piše. Onda ovdje ovaj, a evo ga, evo ga, evo ga, evo ga. Evo ga. Mislim da ove slušalice nisam siguran, ali mi to nekako vuče na to. Mislim da je ovo proizvela Tesla. Ali nisam siguran 100.000%, tak da ne znam. Evo one se pune, vidi se da su pune, da se pune, baza, vidite da je zelena. A da mi sad pogledamo poklon, zapravo ovo, drugo. Da li je to onako kako sam ja to vidio, da je to sve za higijenu. Bravo Ivan, otvorio si kutiju. Onda ovo ovakvije. Kako će to staviti? To ću mi vidjeti da sam... A kada se to... Da se to stisne? A, stisne se. Evo, kupili smo mali set za njegu. I mogu vam reći da dobro izgleda. Znači, to je kao priručni set za putovanje. I otvaramo još da mi vidimo ovo, ovo čudo. Evo, novčanik. Novčanik. Znači, boljeg je karaktera nego stari. 300 puta bolji. Isto ima da kovanice. Ivane, daj nemoj, molim te, ne. A dobro, ne. Ajde, nek uzme papir. Ali evo, sad isto. Da kablove, sad novi kablove ne strpa usta, idem. Dobro. To. I da probamo, pošto moj sin to uspio već otvoriti. Evo, ovo ti je otvoriti. Od, dobro. A dobro, isto da mi je. Da mi sad ne vem. Mikrovlakno, to onda valjda na ovoj bazi radi. Ne mislim. Da, to je dobro. Ima se tu ide. Ima se tu mora pustiti. Ima se čini. Moram se gledati pustiti. Aha. Ajmo, unutra samo. Ja vas treba ispumpati. Čekaj. Valjda. Hvala, treba je pumpat sto. Kaj si sad to bacio na jednu pas? Evo ga, ovak ide. Ha? Čekaj, čekaj. A kaj si to... Aha, to se podigne. Gore se podigne. Dobro, onda se vala i vrne. Moramo to prokužiti kojim je to sistem. Možda ovako.
Evo smo za pečavanje. Ima da ne to usta stavljati. Moramo vidjeti koji. Je li se možda baza na... Aaaa, baza se na puno. Super. Odlična stvar. Baza se na puno. Odlična. Još bolje. Znači mi kupujemo... Mi kupujemo ovo i baza se puno. Odlično, s tim bolje. Eto. Skužili smo. Znači baza se puni. A za kartice nemamo kaj puno pričat, mislim realno ona ide u kompjuter, ide u dodatni taj stik. Bada se puni, a kutica je krpa. Da. Ovo je zgodno. Pa ja kažem ti da je super. Eto, ovaj cijeli asortiman košta 23 eura. Ajmo realno. Aha, hoćeš, dobro, evo da se ne ljutimo. A mi ćemo sada probati da vidimo kako te sluškavice. Nisu se još napunile do kraja. Mislim da čekamo. Dobro. Ti još crveno radi, čekaj. Dobro, onda ćemo probati kad se napune, eto to. Čekaj, evo sad ću ti pokazati da još crveno radi. Dobro, okej, onda nek se napune pa ćemo probati. Ali ne znam, ti pokazuje da je puno. Baza je puna, to vidim po ovim zelenim, a ne znam ti pokaži da su slušalice. Aha, slušalice valjda ovo pokaži, valjda ovo znak. Ili po njima, ovo kad je. Plavo. Eto ga, ljudi dragi, toliko od nas, super je ova stvar, mislim, nisam ništa jer ovo zapravo, dajte da još vidim i ovaj kabel, kako me već tu. Ivan se malo bio derao i plakao, sasvim nešto, ali... Ništa, ništa loše. Ima ne pašeš, nemoj to radit, ej. Evo ti kutija, na. Evo, pa se igraj malo. Malo se igraj. I da ja sad samo vidim je li to to. Ivane. Gledaj ljubavi, vidi kako. Ovdje. Eto, drago mi je da smo našli jedan shop gdje je sve, makar da vam budem iskren, ja nisam u to vjerovao, jer ne vjerujem u takve lažnjake, ali evo, uvjerio sam se i sam. Vidi ga. Dobro, vidim. Vidi šta je dugačo, ajme majku. Ajme, koliko si ti onda metara, da mi je znao. Uhu, majke ti, pa to je skoro, evo, skoro jedna velika prostorija. Evo vidite, gledajte ga. Ajme, majko. Vidi ga. Evo ga. Evo da vam ja pokažem to kako treba bit. Ivane, daj se smiri. Dobro. Ivane, pa pašćeš. Dobro, neće pašće, sve je u redu, ajde smirite se. Eto ga. A nama je bilo drago da smo mi to prezentirali. To bi bilo to za sada, a mi se vidimo u idućem videu. Pozdrav. Pratite nas, šerajte nas, lajkajte nas i to je to. Do tada uživajte u novim našim... Видимо.